Mi se danas nalazimo u apartmanu Story Penthouse i sa nama je vlasnik Bojan. Dobar dan. Bojan će nam danas pričati o kategorizaciji apartmana kao pravno lice. Za početak, Bojane, kažite nam koliko imate apartmana u svom vlasništvu i kako ste ušli u ceo biznis vezan za izdavanje apartmana. Ušli smo pre 4 godine, 15 ukupno apartmana i planiramo dalje da se širimo. Sjajno. Na kojim lokacijama se nalaze apartmani? Pa uglavnom je Vračar ovdje. I imate neke apartmane gde je u zgradi više, verovatno, apartmane? Tako je. Svaka pozicija minimum dva apartmana. Neko vam još pomaže, sigurno. Ozbiljan je poziv. Čitav tim koji je podrška na velike. Vi ste kategorizovali sve vaše apartmane kao pravno lice. Da. Možete da nam kažete otprilike kako je izgledao celokupan postupak? Odlazak u sekretarije za privredu i pokretanje cele te procedure. Oni posle izlaze u sve apartmane, donose rešenje i to je to. A kažete nam, da li se razlikuje kao pravno lice i fizičko? Verovatno da tu ima razlika. Pa razlika je, da, ja sam paušalac, paušalni porez plaćam, fizička lica to nemaju, tako da... Vi znači imate kao firmu koja se bavi izdavanjem? Preduzetnička firma, usluge, smeštaja, Story Beograd. Koji su troškovi kategorizacije apartmana? Vi kao pravno lice, da li imate godišnje, fiksne ili troškove ili kako to funkcioniše? Pa kao pravno lice, odnosno paušalac mesečno, imamo obaveze, doprinose, sve porezno obavljanje delatnosti i sve to normalno mesečno, na mesečnom nivou. Da, ovo je možda jako bitno našim vlasnicima budućim koji žele da se ozbiljnije bave ovim poslom. Vi kao pravno lice, da li ste morali da kategorizujete ili ne? Da, tako je. Prosto procedura je takva. Pre dobijanja rešenja za obavljanje delatnosti vi morate da uradite i samu kategorizaciju objekta. Da, znači to se ne dovodi u pitanje u smislu? Mora, jednostavno u obavezi ste. To jedno s drugim ide. Kao pravno lice? Ne možete da dobijete rešenje bez kategorizacije. A kažete nam koliko traje celokupan postupak? Pa manje od mesec dana. Što se tiče, znači vi otprilike podnesete zahtev. Oni izađu, obrade to što ste podneli preko e-turiste, to vam je sajt, znači oni to obrade i izađu na teren, prime vam apartman i dobijete rešenje i krećete sa radom. Koji su benefiti kategorizacije apartmana? Pa benefiti su jednostavni. Gledano sa strane gosta koji rezerviše naše apartmane, a 90% je to poslovni svet, oni žele da znaju upravo gde dolaze. Sama kategorizacija njima govori koji je to nivo apartmana koji oni žele da rezervišu i u kome žele da borave. Tako da je to vrlo, vrlo bitna stavka. Šta je neophodno da apartman posjeduje da bi bio kategorizovan? Pa, imate više, kažem, kategorizacija, to su po zvezdicama, od 1 do 4, jedna zvezdica vam je negde do 26 kvadrata, mora da bude veličine apartman, opremljen za osnovni boravak u njemu. Onda, 2 zvezdice vam je preko 26 do negde, ja mislim, 35, pa ide gore redom. Za kraj razgovora, Bojane, kažete nam, da li biste ostalim vlasnicima preporučili da kategorizuju apartmane? Pa, vrlo rado, da. Ako žele da se bave ozbiljno ovim poslom, a ovo je posao vrlo ozbiljan, tako da... Da, vi ovde ste puno radno vreme, da tako kažemo. Tako je, nemamo radno vreme, 24 sata radno vreme, tako da... Hvala vam na izdvojenom vremenu. Verujem da će ovaj razgovor značiti i ostalim vlasnicima. Nadamo se da smo pomogli. Sigurno sam. Hvala vam.